Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam pripremiti jedno malo laganije, ali baš malo laganije jelo nakon ovih novogodišnjih đakonija, a to je piletina u sosu od ajvara i crvene paprike. Nadam se da ćete uživati. Za početak ćemo prvo iseći piletinu na tanke šnicle, da bi se što pre ispekla u rerni. Znači napravite klasične filete. Što se tiče začinjavanja piletine, tu ide samo senf, aleva paprika i so, pošto će sos biti pikantan. Lepo to utrljate sa obe strane. Sad ćemo ovako lepo začinjenu piletinu da stavimo u tepsiju. Ja sam stavila na pek papir i stavit ćemo u rernu dok se ne ispeče, odnosno dok ne porumeni. Ja ću je peći na jedno 220 stepeni pa dok ne porumeni. Ne mogu tačno da vam kažem vreme jer ne znam kakve rerne imate. Dok nam se piletina peče, pripremit ćemo povrće. Što se tiče povrća ide samo luk, jedna crvena paprika i beli luk. I posle se doda ajvar. Se piletina peče u rerni, napravit ćemo sos od ajvara i od paprike. Znači, pošto mi je malo glasna ova indukciona ploča, najavit ću šta ćemo da radimo. U malo maslinovog ulja ćemo da propržimo povrće. Kad to bude proprženo, dodat ćemo ajvar i pola 250 ml pavlake za kuvanje i malo soli.
povrće nam se izdistalo. Sad ćemo da dodamo ajvar, 2 dobre kašike. Ne morate nešto pretjerano dugo da kuvate, to je sve već gotovo. Čim paprika provri, isključujte. Sad ćemo prvo da stavimo sos u neku posudu u kojoj ćete da servirate jelo. I prebacit ćemo ovu piletinu koja se pekla u rednju. I evo, naša piletina u sosu od ajvara i crvene paprike je gotova. Izgleda fenomenalno. Sad ćemo da se bacimo na testiranje. Tako da se nadam da ćete praviti i da ćete uživati kao što smo i mi uživali. I nadam se naravno da ćete nas i dalje pratiti. Uživajte!